shuffling. Welcome to the KDK Tech. Pozdrav ljudi, znači danas pravimo danas radimo jedan projekat, znači kako da napravite hologramski projektor od vašeg mobilnog, znači nebitno iOS, Android, ovo nema nikakve veze sa sistemom, čisto hardverski deo. Znači jako jednostavno, sve što je potrebno vam je ova jedna plastika od CD-a, tačnije od kutije za CD-ove, stare, to se retko ko više koristi, možda se nađe u prodavnici nekih 20 dinara, znači to je lenjir, lepak, ja koristim skalper, možete, ako imate bilo bi dobro, neku malu brusilicu i makaz da isečemo papir. Znači potrebno je prvo na papiru da označite, treba da vam bude donja ivica dužine oko 6 cm, znači ja ću sad napraviti neke dimenzije koje sam shvatio da su najbolje, ali bitna je proporcija. Vi možete ići dosta više, znači, ali gledajte da povećavate, ako povećavate ovu stranicu duplo i sljedeću, znači samo povećajte proporciju. Zatim na pola napravimo visinu. Potrebno je da se naprave znači 4 jednaka trapeza. 4 jednaka trapeza koja ćemo povezati i od njih napraviti hologram. Naravno vi smijete da imate neka odstupanja ovdje, ne mora ovo baš da bude ovako tačno. Znači 1 cm, 4, 3, 3 i to je to. Sada ću to da isečem. Znači to je to, isekao sam taj trouglić. Njega sam sekao na papiru samo da mi bilo lakše da označim kasnije na ovoj plastici. Sljedeća opet ovako i četvrta ovdje. Da ne sečete dva puta iste ivice, mada naravno vi to ne morate, ali to je neka moja preporuka. Sada ovo je jedan od težih delova, ili to je jedan finalni deo, najteži, da isečete ovo lepo skalperom. Znači preporučujem da se stavi lenjir da bi se zadržala ta visina i žuljaj. Znači, koliko god je potrebno vremena, sve dok ne isečete, zato kažem lakše da imate neku brusilicu. Lomi se ovo lako, znači ne morate skroz da isečete, samo dovoljno da po toj liniji pukne. I ja ću sada ubrzam klip dok ne isečem ovo, pa nastavljam. I evo ga, znači, isekao sam 4 dela, bilo je teško, nisu baš sjajni, ali služit će, znači to lepše isečete, to će lepši hologram da vam bude. Sada je potrebno da te delove zalepimo jedan do drugog, evo ovako, i napravimo ovdje jednu kočaricu. To ćemo koristiti selotep, mada ne mora selotep. Ovo naravno možete da uradite i sa nekim lepkom. Samo bitno da ostane provid.
Znači sada uzmete vaš telefon i na YouTube-u nađete klip koji ću ja da ostavim u deskripciji. To su specijalni klipovi, znači naravno ne može svaki klip. I taj klip pustite na YouTube-u u full screenu bi bilo po mogućnosti. Postavit ću sada ovdje kako treba tačno da postavite. Postavljate ovaj hologramski projektor u ovom otprilike položaju. Znači ovako. I posmatrate sa strana i dobit ćete 3D hologram. Evo sad ćemo da vidimo kako to izgleda praktično. I to bi bilo to, nadam se da vam se dopao ovaj klip, nadam se da će biti još ovakvih klipova. Pokušat ću nađem što više ovakvih nekih zanimljivih tutoriala. Hvala vam što ste gledali i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!